Pometnja koju je napravila epidemija koronavirusa i dalje ne jenjava, te smo svedoci neprestanih pomeranja i otkazivanja svih kulturnih dešavanja. Ipak, na veliko zadovoljstvo svih ljubitelja muzike u gradu, manifestacija Maj mesec muzike, koja se inače održava svakog maja, nije otkazana, već samo odložena za septembar. Manifestacija počinje sada u četvrtak 10. septembra. Otvaranje manifestacije biće... To je za dva dana? Da, biće u pozorištu. Tada će nastupiti naš Vranjanac i umetnik Aleksandar Tasić, koji inače predaje i radi na fakultetu u Novom Sadu. I na otvaranje manifestacije u stvari bit će zamenica gradonačelnika, gospođa Zorica Jović. Ona će biti sa nama te večeri i otvorit će manifestaciju. U pozorištu, je tako? U pozorištu, 19 sati, i zatvaranje manifestacije će biti u pozorištu 5. oktobra. Svi ostali koncerti, znači njih 8, bit će u sali škole. Ovo odlaganje svakako neće uticati na kvalitet programa, te je za publiku pripremljen bogat repertoar, a ove godine nastupaće muzičari iz zemlje i regiona. Pripremili smo dosta interesantnih koncerata, bit će tu zastupljeni bukvalno svi instrumenti koje inače imamo u školi, kao i solo pevanje. 14. septembra je veče flaute, profesor iz Skoplja sa Fakulteta umetnosti u Skoplju. Zatim 18. septembra imamo veče gitare, takođe profesor gitare iz Beograda. Onda imamo interesantan koncert 23. bit će tu kvartet flauta Aulos, znači 4 flaute iz Skoplja takođe. To je 23. 24. Imamo inspiraciju za violinu i harfu. Duo Edit, profesorka Edit Makedonska sa koleginicom na harfi. To su violina i harfa. Onda 28. imamo veče harmonike i bandeneona. To je profesor harmonike Branko Đinović. 30. septembra je veče trube. Profesor Mladen Đorđević, koji je također sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, sa svojim korepetitorom. 1. oktobra je klavirski recital profesora Ivana Novakovića iz Niša. Zatim 2. oktobra je String Art Trio. To je trio, dve violine i jedna viola. U tom triju sviraju i naše koleginice, nastavnice naše škole. Naravno, naravno. I za sam kraj, koji će takođe biti u pozorištu, je trio Gentleman. To su solo pevači iz Skoplja, s tim što to neće biti klasičan koncert solo pesme, nego će biti tu malo i modernih pesama, tako da svakako predlažem da se čuje taj koncert. Direktorka napominje da je poštovanje svih propisanih mera zaštite obavezno. I što se tiče otvaranja, kad je u pozorištu reč, i što se tiče u sali škole, znači bit će dezinfekcija ruku na ulazu u salu i naravno maske i propisana distanca. Mora da se poštuje.